Ovano svaku svoju laž. Ja nemam da im platim sve. Imam i dovoljno, mada to već znaš. Možda bi druge kupile. Najlepša žena od svih žena. Idemo dalje. Dobrodošla. Hvala, bolje te našla. Dobro ti stoji crveno. I prelepa žena. Moram odmah za sam početak da kažem da izgledaš potpuno onako kao Amazonka neka. Jel da? Da, to mi je bila ideja. Red Sonja. Red Sonja. Dobro ti stoji crveno. Da, hvala. Dobro. I jel se tako i dobro osjećaš kao što dobro izgledaš ovih dana? Pa. Šta radiš preko dana? Šta gledaš? Mislim, na televiziji. Osim čega? Ne, ti reci. Pa ne gledam puno televiziju, ne volim da gledam, imam mnogo posla. Šalim se, naravno da gledam Velikog brata i da je to jedna stvar koja se dešava sada kod nas i koju pratimo. Čekaj, i ja pratim, ali onako iz radoznalosti. A ti pratiš iz nekih ličnih razloga? Pa nisu više lični. Daleko bilo. Evo on to zna? Da ti imaš taj stav? Pa malo zna. Generacija srednjih godina i ono stariju populaciju koja eventualno nije upućena u ljubavni život Ksenije Pajčin. Ali ajde da kažem da si bila u, ti kažeš bila,
u strasnoj ljubavnoj vezi s jednim kršnim Crnogorcem. Ja, koga ovih dana gledamo. Jel da? Pa tako si pričala dok ste se zabavljali. Pa kako je bilo tako? Jel jeste? Pa jeste bilo malo. Dobro. Čekaj. Jeste. Jeste, a? Dobro. Dakle, strast, ljubav sa Crnogorcem, mladim manekenom. Poznatog prezimena, mlađim bratom Petra Kapisode, Filipom Kapisodom, koji je onako ušao u naše živote... Putem mene. Da? Da, naravno. Kako bi inače on ušao na sve te strane? Dobro, i evo, sad mu se desio veliki brat. Ali sad da budu popularan, da. Sad mu se desio veliki brat. Znaš što mene zanima? Kako ti ovih dana, od kako je startovao veliki brat, živiš? Kako i na koji način se tvoj život promenio? Meni uopšte nije. Kako ti se dopada situacija sada u kući velikog brata? Pa super je. Pratim redovno. Ne mogu da pratim pošto dosta radim. Dobro. Ali on sad radi u kući, tako da... Pa on ima samo 21 godinu. A ne izgleda tako? Pa ne izgleda, to je bio moj ceo problem. Pričat ćemo opet, ponavljam, detaljnije i konkretnije o vašem odnosu, ali ajde sada da se bavimo tobom. Kažeš, gledaš velikog brata, komentarišu ljudi, zovu te, pričaju. Šta te pitaju najčešće oni koji te ne poznaju ovih dana? Šta si radila s ovim Crnogorcem, majke ti? To te pitaju. Majke. Šta ti kažeš? Pa kažem, pa, šta znam, gledali smo. Krešan momak. Šta se radi u današnje vreme sa Crnogorcima? Mene pitaš. Mislim, ja da znam, ja bih ti rekao. Pa... Razne stvari. Ajmo na prvo pitanje današnje ankete. Možda će nam pomoći da saznamo. Pitanje za Kseniju, da li će ući u kuću velikog brata? Pitanje za Kseniju? Da li će ući? Da ulazi u kuću velikog brata. Dobro ti kapiraš. Dopada mi se kako pričaš ovaj. Pa to ja, taj crnogorski, to mi je neko malo u krvi. Da li ćeš ući? Pa neću da komentariš. Ali kapiram da bi to bilo baš onako šokantno. Dobro. Jel bi ušla? Pa malo. Jednom nogom. A kad bi vidio moju jednu nogu, onda bi bilo to sve drugačije. Znači, ušla bi jednom nogom? Da. Pod kojim uslovima? Jel imaš neke uslove? A možda i drugu. Jel imaš neke uslove kao ovaj? Da. 51.000 može. Znači, jedna plus? Pa moram nekako da se razlikujem. Ako mora nešto da uradi u kući VB, neka bar drži nivo. To si ti rekla. Jes. Upravo za njega. I zbog toga bi ti ušla da ono drži nivo. Ne, ne bi ušla, nego neko drži nivo. U svakom slučaju. U svakom slučaju. Dobro, dakle, možda i uđeš, a? To mogu samo da zaključim na osnovu tvog odgovora. A možda i ne uđe. Da, pa ne mogu da živim u cipeli za... u kutiji za cipele. Nije mi to nešto... Ni na kratko? Problematično. Ni na kratko? Ni na kratko. Ne. Nikako. Hangar neki i taj ceo fazon meni ne odgovara lično. A voliš da gledaš? Pa volim da gledam. I da ogovaram i da tračarim ujutro na kafici, ali... Koga najviše ogovaraš, ako zanemarimo Filipa? Pa Sanja Armani. Sljedeće pitanje. Šta misli o učestnicima velikog brata? Kada ogovaraš u kućede? Ne ogovaram kao što ne ogovaram, pošto je Jelena Karlauša izašao iz kuće, tako da zaista nemam koga da ogovaram. Ne, Maca je moj favorit, naravno. Izvini. Maca, dakle Mira, sljedeća. Filip je tu nedonošće. Čekaj, rekla si da je njemu ona gotivna, kao da se druže, ili pošto si ovdje izrazila, u skandalu si izrazila želju da ako Filip već ima seks sa nekom ženom, neka to onda bude Tina Stajišić. Pa da. Si promijenila mišljenje? Sandra ta broj 2 ili broj 1? Šta misliš, ko je Filipov tip žene? Pa mislim da je Tina. Tina je onako, ima te sve neke atribute koje mogu da promene situaciju u toj sekundi i u tome, u toj nekoj situaciji kao što je ta kuća jedna, to je hangar. Tako da... Jel prepoznaš kod njega te neke znake? Mislim, poznaš ga dobro. Jel prepoznaš... Pa ne poznaje ga dobro.
Znaš da je on izjavio na ulazku u kuću da bi voleo u kući da vidi tebe? Znam, to mi je inače i pričao. Ti si znala da on ulazi tamo? Da, i... Šta si mu rekla? Htio da ja uđem. Šta si mu rekla kada ti je on rekao idem? Rekla sam... Gde ćeš ti? Si ti normalan. Zašto? Dakle, ne možeš da pričaš na način na koji pričaju ljudi koji se nalaze u kući i znam, stice okolnosti je bio takav da sam znala ko će ući u kuću. On zna odlično da je meni Maca super drugi, da mi Mira super drugarica, tako da... Ali dobro, neka je tvrdoglavije, ovan je kao ti. Da, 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 pronašao je svoje mesto. Pa pronaše. Ima svoju stolicu, kakvu takvu. Ne ljulja se za sada. Pa ne ljulja se. Pa nek se i poljulja malo. Ajde, po tvoje prognoze kažu, kada će Filip izaći? Pa je kapirno će ostati negde do kraja i da, Jer glasaš za njega? Pa kako da ne, svaki dan. Ne. Kada bi bio nominovan, da li bi glasala za njega? Da ostane u kući? Ne. Da bi voljela da izađe? Ne. Ne bi voljela da izađe, ne glasaš da ostane, nije mi jasno sad. Da, voljela bi da ostane i da uzme neke pare i da onda kao bude, da negde osjeti tu odvratnu, taj odvratni šećer. Čekaj, fale mu pare, a? Šta fale? Ja ne znam ove devojčice u kući, ona će ga ostaviti, kapiram posle. Koja devojčica? Pa ove u kući. Tijena? Ne, Tijena je super. A koja je? Ona mi je super. Koja postoji još? Pa ima, ali vidim i Tijeni se sviđaju. Če se da se svidi, ko se kome svidi, neka se ubati, ali u principu šalo na stranu, nek uzme neke pare i nek krene da uradi nešto u životu. Ja mu to zaista želim, od srca. Dobro. Ti ga čekaš da raščistite nešto, pošto, mislim, kad izađe, da mu kažeš sve to što on verovatno ne zna, pošto ova slika je zikada pred ulazak u kuću. Nije tačno. Ne? Ovako ste se poljubili, jel da? Niste, jeste? Nije to da. Jeste. Dakle, ljubili ste se pre nego što je ušao. Stvari su se malo promenile za vreme njegovog boravka u kući. Nadam se da ću do kraja emisije uspeti i da saznam pravi razlog zbog čega ti ne misliš da je on i dalje tvoj čovek. I možda... Čovek. Možda će i saznati i on uskoro. Ko zna. Slušamo i gledamo sledeće pitanje. Kseniju Pajčin bi isto pitala ko je njen favorit i zašto iz kuće Veljko brate. Maca. Zašto? Zato što je tvoj dobar drug. Da. Kakav razlog. Još zbog čeka. Ali dobro i Gru. Gru zato što je toliko dobar dečko i toliko je normalan i toliko je na zemlji i toliko je zreo za ovaj projekat koji se zove Veliki brat. Kapiram da je on najzreli za tu priču. Eto, nek on bude moj favorit. Gru? Da. Dobro. Ne, šalim se, ali on je baš onako dobar lik. Mislim da je veliko srce. To mi se dopalo. A ko ti je taj antilik? Niko. I Miki je super. Negde osjećam i mislim da je Miki... Meni se dopada to što ti u svakom vidiš tu dobru, pozitivnu stranu. Da, da, da. To je super. Mislim, osobina. Ali od svih njih, ko ti je, ajde da kažem, najnezanimljiviji? Što ne mora da znači da je loš čovek, ajde da ti pomognem. Ko nije dorastao zadatku? Ne govori me. Ko nije dorastao zadatku? Pa možda Kalimero. Dobro. Iz kog razloga? Pa neka je kopija ove karamele, tako da... ne mogu da vidim u njemu ništa što bi trebalo da se desi. Što je dobro da on uradi u životu, a da se tiče Velikog brata. Moram da te pitam, kako si doživjela ulazak Jelene Karleuše u kuću? Super. Ja sam znala već, igrom slučaja. Igrom kog slučaja si znala? Pa neko. Ksenija, ja nisam znala. A ja jesam. Ko ti je rekao?
Pa zašto nisi obaveštena? Totalno sam neobaveštena. Ja sam se stvarno iznenadila. Gledala sam ulazak kući i bila sam... Ju? Da, i Filip je bio veliki džentlman, pošto ne bi to rekla za sada ljude u kući. Pa ja sam to očekivala od njega. Zato što je ponao kofer? Pa da. Kofer i sve u koferu. Mogu se naš minko i zajedno šalim. Dobro, ponao je kofer, to mu nisi zamerila. Ali bi mu zamerila da je preneo ili ponao nju? Ne. Možda bi Duško ponao mene. Misliš da se zamenite? Bi volila da te ponese Duško? Ne, ne bi volila. Ali... Kapiramo, ako tako idemo, onda ćemo morati sve da menjamo. Da li sam se? Da li se potukao nekad Filipa, da ti znaš? Pa potukao sam sam. Ja sam ga izazvala. Tukli ste se? Ko je pobedio? Pa ja. Jel da? Čekaj, čime? Pesnicama. Dobro. I šamarima. Da. A šamaraš, a? Pa malo. A on to voli. Sljedeće pitanje. Mama, izvini, Ljiljo. Znaš kako je? Sljedeće pitanje. To je njegova majka. Bi pitao da li želi da se uda i koliko bi volila da dece rodi. Konkretno pitanje. Da. Pa jedno, troje... Malo pre si spomenula godine, kažeš imaš 31. Odlično izgledaš, mlada si. Nisam ti to rekla. Rekla si malo... Toliko. Jesi? Dobro. Rekla si imam 31, a on je 10 godina mlađi. Da. Kada si rekla ti smo 3 godine. On je 87, a ja sam 77. Dobro. Nije teško izračunati, to je 31 godina, ali sjajno izgledaš, mislim, svjesna si toga. Kao i ti. Razmišljaš o deci? Ne. Negde sebe ne vidim uopšte u tome. Baš... Kako bi ja tako izgledala kao deca? Jelena Klajuša je rekla jednom prilikom, a nedavno, da je bolje da šeta decu nego čivave, a u toj konstataciji... Pa ja bih više volila da šetam Karleušu i čivave, pa onda da rodim dete. Što Karleušu? Pa ne znam, zato što je žena pomenula čivave. Pa rekao da se šetamo zajedno. Ti da šetaš nju? Pa kao čivavu, da. Ne treba spominjati, ja sam to rekla, upravo u tom časopisu koji se zove Skandal. Čekaj, to nisam pročitala. Da. Grozno sam, opet se nisam spremila za emisiju. Šta si rekla? Radmila stalno je se priča. Šta si rekla? Šta si rekla? Evo ti, prošla si me, prošla si me! Ksenija, iako mi je zakorčala život, ali zgranula bih se da joj Filip nije pomogao, pa on je tamo jedini džentlmen. Šta to znači? Pa da jeste bio. Ne, ne, kako što znači da je jedini džentlmen? Pa žena koja je trudna i koja ide s koferima. Pa nije jedini muškarac. Misliš da niko nije džentlmen od ostalih? Ne, mislim, da. Mislim da niko nije džentlmen. Iskreno. Jel ti misliš da jeste? Ja ih... Znači, svi su sedeli kao foliraju se. E, ali moram ti priznati, ti uopšte ne ličiš na sebe ovde. Si te ovo sigurno ti, na ovoj slici? Jo, to nisam ja, to je fotomontaža. Ne, ozbiljno. Jel da? A šta treba da liči? Si ovo ti? A šta treba da liči? Koji deo tela? Ne vidi se, slabo se vidi, mislim, ne vidi se dobro, zato te pitam. Si ovo stvarno ti? To je fotomontaža. Dobro. To sam i mislila. Da. U nastavku si rekla što je Čanak zanimljiv što će opa na štapu? Pa ne, to mi je prvo palo na pamet. Stvarno to misliš o Nenadu Čapu? Dosta će opao. Da je nezanimljiv? Ne, jako je zanimljiv i Čanak, ja ti se izvinjam, ali ti si jako zanimljiv čovjek i vrati se u kuće velikog brata i postroji sve. Pa ne, nego ti štapovi. Ko ti je dosadan? Ko ti je dosadan? Pa nema... Dosadne žene nisu sad u ovom velikom bratu. Sve su zanimljive, ne? Sve su zanimljive, zaista. Od te Mije i Tijane zaista su napravili dobar izbor i Filipa su stavili jedan akvarijum da se pokaže
pokaži se, do cetinje vidi šta je. Šta je ovaj muškarac. Jel misliš da je Crnogorcima bitno ovaj, bitno, šta kaže, jako. Šta kaže okolina? Nisam ni čula tvoje pitanje, ali da, bitno je. Da, da, da. Više nego našim momcima ovde u Srbiji. Da, mislim, naše momke, mislim, boli pip za tu priču. Ali ovaj, Cetinje, dakle Cetinje, čekaj, gde je Cetinje? Šalim se. A šta je Filip tebi zamerao? Ništa, ništa, zaista ništa. Ja sam njemu. Znači ti si dominantna tu bila totalno? Pa ne bi ja to tako rekla. Nego kako bi rekla? Mislim, ili mogu. Šalim se.